Dobar dan, ja sam Naoki. Ustvari, dobro veče. Da, sad je pora tri. Dobro veče. Danas sam zakasnio da snimam YouTube, jer imao sam mnogo posao, mnogo nešto da radim, ali ovo je srpski svaki dan. Ja hoću da pričam srpski svaki dan, zato snimam. Inače, već nekoliko dana pričam o svojim putovanjima kad sam bio student, ali danas ću da pričam o tome posljednji put. Danas pričam o prvom utisku koji je na mene ostavio Niš kad sam ga posjetio kao student. Kad sam pre 7 godina prvi put došao u Srbiju i prvi put sam došao u Niš. Da sam bio student na razmeni u Bulgarskoj na univerzitet u Sofiji. I hteo sam da putem Evropom za vreme rasputa. I nakon što sam bio u Budovi i Kotor u Crnoj Gori, otišao sam autobusom u Niš i kad sam video radonje na autobuskoj stanici u Niš, kao što su menačnica ili roštilj i drugo. I kad sam video čirilic na tablama, malo sam se iznenadio, iskreno. Ja sam u Bulgarskoj. Naučimo bulgarsku čirilicu i znao sam čirilica, ali u srpskoj čirilici ima nju ili lju i to mi je bio jako čudno izgleda. To je bio moj prvi utisak o srpskom jeziku i nisam baš imao vremena da vidim Niš. I samo sam ušao u McDonald's zbog internet, zbog Wi-Fi. I prošle 7 godina od tad. 7 godina. I sad ja živim u Srbiji. Što mi je isto jako čudno. Zato voleo bih da posjetim Niš još jednom uskoro. Ćao, vidimo se sutra. Laku noć.